Pozdrav dragi gledalci Zvezda TV, želimo vam dobrodošlicu u novo izdanje emisije Tema dana. Izuzetno nam je zadovoljstvo kada na našem stadionu i u našoj emisiji imamo priliku da ugostimo pravu legendu našeg kluba. Danas će to biti Miodrag Belodedić koji svakog trenutka treba da stigne na stadion Rajko Mitić. Vi ćete u narednim minutima imati priliku da čujete njegovu izjavu, da vidite kako to izgleda vratiti se svojoj kući, ali i da zaviriti iza kamere, odnosno da vidite kako to izgledaju snimanja na Zvezda TV. U mnogo toga interesantnog vas očekuje, zato ostanite sa nama. Imamo veliko zadovoljstvo da vas danas ugostimo u vašoj kući, slobodno možemo tako da kažemo, pa kakve su to impresije po dolasku na Marakanu? Pa po dolasku na Marakanu, ja emocije, stalno kad se bližim Beogradu počinje da mi emocija, da mi drhti. Šta da vam kažem, ja sam presretan kad dolazim u Beogradu, ovde imam familiju, imam rodbinu, imam kod koga da idem i u Zvezdi. Tako evo, došao sam sa dva, tri momka iz Rumunije, iz Saveza, Rumunskog Saveza. Došao sam sa njima da im pokažem, da ih malo, i oni snimaju rumunska reprezentacija, Rumunski savez slavi 100 godina prve utakmice koje su igrali 1928. protiv Jugoslavije na onom starom terenu i tu su došli da snimaju i kad sam čuo da dolaze u Beograd, ja sam se, ono, sam sam se pozvali da dođem sa njima i da im pomognem tu. I tu smo došli u Zvezdu, došao sam da im pokažem i muzej Zvezde, to što Steaua Bukurešt nema, i tako da ih malo prošetam, sprovedem. Možete li da nam kažete šta se to ovde promenilo, šta je ipak ostalo isto posle ove godine? Pa nije, evo, ova slika je još kad smo mi igrali, bila je tamo, sad vidim da ovde je, pa nisam mnogo promenilo, isto je. Isto je, nisam mnogo promenio. I možete li još da nam kažete kako to za vas izgleda naša trenutna ekipa, borba za titulu pripravlja? Trenutna ekipa, evo baš sad pričamo o ekipi, imaju još dve utakmice i tu su blizu da osvoje prvenstvo i treba da pobede sad ove dve utakmice, treba da pobede i da se pojave u evropskim kupovima gde im je mesto. To znači da pratite ove sjajne partije naših momaka? Pratim. U Bukurešti imam drugare koji su iz Srbije i tu gledamo utakmice Zvezde kad igra u kupove i tako gledamo, pratim Zvezdu. Ja ću ime svih zvezdaša da vam se zahvalim na podršci, ja da vas pozovem da nastavimo u šetnju na stadion. Da, hvala vam puno i navijajte za Zvezdu.